Dobar dan, djeco. Dobar dan, narode. Dobar dan. Kako ste? Jel treba da se čeka? Ne, ne, možete. A mogu da ostavim se? Možete. Ovo je jedan mali poklon ispred dva udruženja građana. Ispred Internacionalne policijske asocijacije, regije Pirot, I ispred udruženja građana, jer me je život, naravno. 50 kompleta, 50 svezaka I 50 olovaka. 50, samo, 50 svezaka. Tako. A to ćemo da prebrojimo, nije problem, Max. Moraš da pišeš sad. 50 svezaka. 50 olovaka I 50 svezaka. Da. Onako moramo sve da pređemo. Hvala vam. Drago mi je za ove lepe akcije koje organizujete I šteta što ih nema više. Ne samo ovi, nego još trebaju da se uključite. Hvala. Ćao. Hvala. Prijatno. Ako vam dete smeta, možete slovati. Samo. O, Andrija, čekaj, ti si mi dugačak. Magična slagalica Donin, piši Doninu, ne, Doninu. Nema potiju. Kako se zoveš? Hvala. Dina.